Sve će prštati. Kao i svakog dana, veliki šef posle učesnicima treće sezone reality programa Zadruga pismo, pročitao ga je niko drugi nego u nedeljni vođa Stefan Karić. Dragi zadrugari, svi znate da je u petak dan zaljubljenih, pa smo odlučili da ovo bude nedelja zaljubljenih. Od danas se grlite i ljubite, pozdrav veliki šef, glasilo je pismo. Besplatni zagrlje ovde, vikao je Stefan Milošević, a zadrugari su mu prilazili. Cijela ova situacija dostupna vam je na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge, a da li će Zadruga biti mirna i da li će sve biti u duhu praznika, odnosno dana zaljubljenih, preostaje da vidimo. A vi ukoliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal Balkan Vesti.